Dobar dan. Danas ja sam posle posla kod kuće i gledao sam futbalsku utakmicu između Srbije i Brazil. Ma, iskreno, ja sam se malo razočarao zbog rezultat. Ali, ipak, mislim da je to bila jako dobra utakmica. U stvari, ja nisam baš upoznat sa futbalom, ali ja sam gledao utakmicu sa uživanjem i dobasata s prošlo jako brzo. Inače, najveći utisak na mene ostavio je ipak drugi gol od Brazilac Richarlison. Njegov drugi gol. Znači, bio je jako lep gol. On je šutnuo na gol unazad i uspeo da pogodi. Ali, u isto vreme, na mene, jako veliki utisak je ostavio onaj srpski golman, Banja Milinković-Savić. Znači, kada Richarlison je šutnuo, ovaj golman Vanja je skočio baš dobar tajming za trak odobranio. Ne znam mnogo futbal, ali ja mislim, ja osjećam kao njegov talent kao golman je meni impresivan i on je skoro uvek branio od napada Brazila i mislim da on je jedan od svetskih golman. I isto ja mislim da današnji tim Srbije zajedno sa Banja golman je dobro branio protiv Brazila. U stvari, Brazil je imao više procenata u posedu lopte i znači više števa nego Srbije, ali meni nije izgledao kao jednostrana utakmica i bilo jako zanimljiva utakmica da gledanje. Naravno, i dalje nastavit ću da navijam za Srbiju i nadam se da će pobediti u sljedeći put. Sljedeći put. Idemo.